Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo domaći sirup za kašalj. Znači, naoružajmo se domaćim sirupom protiv kašlja, ide sezona gripa. Dobar dan, dragi moji. Evo, nalazite se na kanalu Bakine kuhinje i danas ćemo uraditi još jedan kratak recept. Biće to domaći sirup za kašalj. Sezona je gripa i kašlja i zimski je period i to je sad sve normalno. Ali nije normalno kad nas uhvati onaj grip i onaj kašalj posle toga, kad se cepaju pluća, onda bi popili sve živo samo da možete da spavate i da taj kašalj malo umine. Evo jednog recepta koga sam pronašla na Informeru, znači listu Informer. Ja ga nisam do sad pravila, evo sad ću da ga napravim i svi ćemo da ga probamo da vidimo kako to izgleda. Znači spremit ću za sebe i za Deljku, pa probajte i vi između svih ostalih domaćih recepata za kašalj koje imamo. Predložite i vaše neke domaće recepte koje ste vi pravili, a koji su vam pomogli, znači da vidimo da bi malo dopunili ovaj naš recept. Šta će nam biti potrebno za ovaj recept? Oko 150 do 200 grama šećera, ja sam ovdje stavila 150 tačno po receptu i pola litre piva. Ovoga puta sam uzela zaječarsko iz Zaječara, imam tamo divne prijatelje u Zaječaru pa ih sve ovako pozdravljam. I eto, koristit ćemo njihovo pivo. Kako se pravi taj sirup? Ništa jednostavnije, znači stavit ćemo šećer da nam se istopi na tihoj vatri, nakon da postane lepo karamel, nalit ćemo ovo pivo i pustit ćemo da se to lagano kuva dok god se ne pretvori, znači, u onaj gusti sirup. To ćemo sipati u teglu i čuvat ćemo za ne daj Bože. Eto, to je taj recept, pa idemo da ga napravimo, pa vidit ćemo. Mislim da će biti dobro i da bi to trebalo da koristim. I nisam napomenula da tu ovaj sirup se koristi za suvi kašalj. Međutim, ako više imate onaj reproduktivni kašalj, možete staviti nekoliko lista nane. Ja ću staviti nekoliko lista nane, ne samo zbog toga, već i zbog toga da malo da aromu i miris i bolji ukus ovoga sirupa. Ako nemate domaću nanu suvu, kao ja iz moje bašte, vi stavite onda neku kesicu neke dobrog čaja nane. Evo pada prvi snijeg, nije prvi, ovo je drugi, treći, ne znam nija koji je već po redu. A sever briše, Deljka mi je otišao u grad, baš se brinem da ne ozepe. Vraćamo se. Sad to lepo probi i neka ukuva. Tu je i kompot. Šljiva, jabuka, kruška i mandarina. Evo, uvrelo je prilično. Neka ga sad samo da se to lepo pretvori u sirup. Evo, ovo je pred kraj već. Ja sam uzela malo ovoga sirupa pa sam potopila malo nanu. I to ću sad da dodam u to. Tako. Kako zamirisa odmah. Još malo, još jedno 15 minuta i to će biti gotovo. Evo vidite, znači izvadila sam predno 2-3 minuta. Vidite kako je gusto, znači pravi sirup. Sad, posle toga se još malo kuvalo. Sad to deluje tako malo, inače to sad kad se prohladi, to će biti ono pravo. Znači kad krenu oni sitni gusti mehkurovi, onda to morate skinuti i to je sigurno onda gotovo.
To ćemo sad malo neka se prohlade pa ćemo sipati u neku teglu ili neku flašicu ili već gde želite. Ohladiti, staviti u frižider i koristiti ono kad, što kaže, vruće, kad vam je zaista potrebno. Evo, sirup nam se prohladio. Ovim je naš recept završen, znači stavili smo ga u teglicu, dobili smo negde oko, pa tu je negde oko 250 mililitara sirupa. Znači danas nismo pričali o kuvanju, o spremanju, o filovima, evo danas će tema biti, znači, predstojeća zima i predstojeći sirupi, odbrana od virusa, od kašlja, od bola u grlu i sve ono što ide sa gripom. Reći ću vam i nekoliko još ovakvih sirupa koje možete napraviti, čajeva. Jedan od vrlo popularnih i veoma efikasnih je i laurov list. Videli ste da taj laurov list baka vrlo često stavlja u hranu, znači listiće, jer je veoma zdrav. Laurov list ima puno magnezijuma, ima B kompleksa, zatim skujte ga, ako ne možete da spavate, nekoliko listića pa popijte, a čaj je jako lepo se spava od njega. Zatim, znači, za nesanicu, zatim za reumu, ako patite od reume, i ima puno B kompleksa u sebi. Kako skuvati sad to i kako napraviti? Uzmete 3 velika listića laurovog lista, zatim ih pokidate onako i prelijete sa jedno 200 ml vode i kuvate oko 10 minuta. Sklonite, poklopite i u ohlađeno dodate 1 kašiku limunovog soka. I to može se piti nekoliko puta u toku dana jako dobro i veoma je efikasno. Možete napraviti i sirup od laurovog lista, uzmete 6 kašika smeđega šećera. Eto, ja sam ovde stavila ovaj šećera, planirala sam da stavim smeđi i spetljala sam se i onda sam stavila ovaj. U receptu ću napisati u pisanom da ide smeđ šećer, znači smeđ šećer. Sad vraćamo se na ovaj sirup od lovrova, znači 6 kašika smeđeg šećera prelijete sa 200 ml vode i 1 sok od limuna. Dodate normalno kad se to prohladi. Limunov sok nikad nemojte dodavati u vrelo, on ne trpi vitamin C, ne trpi jaku temperaturu, onda izgubi svoje dejstvo. Znači, eto, to tako možete taj sirup napraviti, kuvate ga normalno 10 minuta, može i 15 i onda kad se prohladi dodate ovaj limunov sok i to je to. Sad možete i da grkljate, znate ono po grlu, to možete napraviti, uzmete i iscedite jedan limun i stavite u to 2 kašike meda. Zatim dodate 2 kašike jabukovog sirćeta, ali isključivo jabukovog sirćeta i 1 kašiku vode. I to sve fino izmešate i onda po 1 kašiku i 30 sekundi. I to je sasvim dovoljno da ublaži grlo i jabukovo sirće, ono će vam dezinfikovati fino sve, ima svoje zašta za to. Eto, to znači možete i tako. I evo sad jednog popularnog bakinog recepta za kašalj i za gušobolju, a to je crni luk. Svi ste ga sigurno već probali, znači uzmemo jednu veliku dudušu crnog luka, pa zajedno onako sa ljuskom isečemo na kolutove i to prelijemo sa negde oko pola litre vode. U to prokuvamo, kuvamo jedno 5-6 minuta i u to ohlađeno dodamo 1 kašiku meda. I to se fino može piti kao čaj i odlično je, zaista je odlično.
Zatim možete piti i čaj od šalfije i od belog sleza. Znači, istopiti oko 150 grama šećera, možete i manje, ja i manje stavljam, dodati oko 200 ml vode i 1-2 kašike žalfije i 1-2 kašike belog sleza. Znate šta je beli slez, za kašlje to se vrlo često koristi. I to prelijete sa vrelom vodom, poklopite i ostavite da odstoji jedno 10-15 minuta i pijete jedno 3 puta dnevno. Jako je dobro za kašalj. Ja sam koristila i bokvicu. Uzmete jedno desetinu lista, nađete u bašti, u dvorištu, znači tu otprilike gde je čisto, i isto prelijete sa vodom, prokuvate to i jedno 5-6 minuta kad se ohladi opet dodate med, možete dodati limunov sok, sve to, i to je jako, jako zdravo za zimski period i za kašalj i za bolu grla. Eto, to bi bilo ono nešto najosnovnije što sam htjela sad ovoga puta, što sam se setila da vam ispričam i da vam kažem. Nadam se da sam bila od koristi. Dajte i vi vaše predloge ako ste koristili neki domaći sirup ili čaj i koji je isto dobar, pa dopunite ovaj bakin recept. Ako vam se sve dopalo, a vi lajkići, pišite baki, znači ostavljajte baki komentare i prijavite se na kanal, sutra će već biti neki novi recept. Neko novo iznenađenje za sve vas koje ćete sigurno lajkovati i bit ćete oduševljeni. Eto, potražite baku i na Facebook stranici, dođite i tamo, bakini domaći video recept i vidjet ćete baku u bakinoj šarenoj kecelju, stoji ovako sa strane i znaćete da je to bakina stranica, pa pišite mi tamo u porukama, javite mi se odakle se javljate, iz koje zemlje i iz koga grada i normalno navedete vaše ime. To je otprilike bilo sve. Pogledajte recepti i pogledajte ove savete sve od početka do kraja, nemojte preskakati i dobro razmislite pre nego što napišete komentar. Ja vas molim zaista, svi oni padobranci koji dolaze, oni vjerojatno ne prate baku od početka, ne druže se sa ovom divnom publikom i ne posećuju normalno ovu besplatnu bakinu školu kuvanja u kojoj su zaista svi divni. Ja ne znam, nikoga ne želim izdvojiti, ili ste vi fenomenalni, zaista. To je prelepo imati takvo društvo i takve članove. Evo, ima nas sad već preko 21.000, znači idemo polako. Ja sad brojim do 30.000, znači idemo dalje, što više, gore, da nas ima što više, sve što nas ima više, bit ćemo sve jači. Eto, to je sve za danas, nadam se da vam nisam dosadila, da ste me lepo saslušali, ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Budite mi srećni, zdravi, veseli i lepo provedite novogodišnje i božićne praznike. Želim vam to od sveg srca. To bi bilo sve za danas, dragi moji. Baka vas puno pozdravlja i ljubi. Na kraju recepta, evo jedna lepa priča. Nalazimo se na sajtu Opušteno.rs, dakle ću vam pročitati priču koja se zove Kamena čorba. Rat je opustošio veliki grad. Hrane je bilo malo i glad je počela da se širi. Narod je morao da se zajednički potrudi da ponovo izgradi grad i da nađe hrane. Međutim, gdje god da se mogla naći hrana, bilo je dobro sakrivena i niko nije ulagao nikako napor da pomogne drugima. Jednoga dana neki posetilac je stigao u razrušen grad, ali niko nije hteo da razgovara sa njim. Bio je gladan i umoran. Primetio je kotao pored zida i odneo ga je do obližnjeg potoka. Oprao ga je i napunio vodom. Zapalio je vatru, stavio kotao iznad nje i zagrejavao vodu. Uzeo je 2 okrugla kamena i spustio ih u dno kotla. Kad je voda provrela, udahnuo je zadovoljno miris iz kotla. Ljudi su znatižljeno posmatrali šta on to radi. Kazao im je, pravim kamenu čorbu. Zbunjeni ljudi su počeli da se pitaju kakav je ukus imati ta kamena čorba i poželili da i oni malo probaju. Putnik je dodao, da znate, kamena čorba sa kupusom ima izvanredan ukus.
Uskoro se približio neki čovjek držeći glavicu kupusa koji je izvadio iz svog skrovišta. Isekao je kupus, stavio ga u kotao. Rekao je putnik, kad bismo dodali neku šargarepu, ukus bi bio još bolji. Posle nekoliko minuta prišao je i drugi čovjek, noseći nekoliko šargarepa. Putnik je nastavio da meša svoju kamenu čorbu, a stalno pričajući o njenom još boljem ukusu, kada bi u njoj bilo još malo luka, krompira, pečurki, soli, ulja i još mnogo toga. Uskoro su svi spomenite namirnice bili doneli kamene čorbe, a iz kotla se počeo širiti zamaman miris i svi su toga dana imali poseban ukusan obrok. Tog dana, osim toga, ljudi su naučili da se sve može postići ukoliko svako doprinosi bar malo. Ponekad se od nas traže velika dela koji sami nismo u stanju da postignemo, pa ni ne pokušavamo da pokrenemo taj posao. Međutim, da smo obezbedili saradnju sa drugim ljudima, svakako da bismo stigli do cilja. Eto, bila je to kratka poučna priča sa sajta Opušten.rs. Nadam se da vam se recept dopao, da vam se priča dopala i da ćemo se i sutra ujutru družiti zajedno.